druge znam dosta dugo i ja sam sa njima radio u zadnje 3-4 godine nekoliko projekata i onda je to prosto nekako prirodno došlo sa time da bi tu postojala neka uloga koja nije uloga, koja bi trebalo eventualno napraviti ulogu, oni su to zvali statista sa zadatkom i ja sam se trudio da taj zadatak nekako na svoje zadovoljstvo obavim najbolje što umem, ali pre svega zahvaljujući toj ekipi, zahvaljujući Nini Davidu, zahvaljujući Evi Ras, koja je tu ipak nekako valjda ukazuje svojim primjerom kako treba živjeti u našoj kinematografiji, pa se ja trudim da pratim taj njen put. Eto, to je. I zahvaljujući moje partnerki koja je studirala sa mnom na Fakultetu dramskih umetnosti, koju toliko dugo poznajem, i tako da možda mi igra i ženu i gazdaricu od kafane, ja da igram gazdu. Tako da, nama je bilo mnogo lepo i strašno mi je drago da jedan ovakav film, to se zove u našem slengu autorski film, nađe put do publike i do festivalske publike na ovaj način kakav je ovaj film našao u poslednjih godinu dana po svetu, pre svega u Americi gde se prikazivao, a evo sada napokon i kod nas, i ja verujem da još uvek kod nas postoji publika koja može i želi da gleda ovakve filmove i želi da vidi ove ljude koje u ovom filmu vidi na platnu, i da je samim tim to jedan novi stepenik u autorstvu i rediteljke, a i ove produkcije, da bi se nešto dalje uradilo i da bi naša kinematografija krenula nekim putem koji počiva na nečemu što je autorski film. Vi ne možete da namirišete uspeh, ali možete da namirišete kvalitet. Znači, kvalitet je nešto što nema baš mnogo i nema uvek veze sa uspehom. Potreban je veliki dar da se prepozna veliki dar. Meni se čini da u ovim ljudima postoji nešto što jeste jedan veliki dar i što ima razloga zbog čega sam ja sam poželeo da sledim taj neki njihov put, i mislim da se to u svakom slučaju u jednom kreativnom smislu i jednom smislu nečega što vodite kao svoj život u ovom poslu isplati.